Zdravo i dobrodošli na moj YouTube kanal. Pričamo o zakonu privlačenja i u pravilu 17 sekundi. Sve što je želja vašeg srca, vi to možete da ostvarite. Naravno, potrebno je da poverujete da možete da ostvarite, da jednostavno budete otvoreni za sve te neke promene, za sve to nešto što će se desiti. Ukoliko vi ne verujete, ukoliko imate blokade, ukoliko smatrate da to nije moguće, to neće biti moguće. Ali ukoliko sebe otvorite i kažete da, to je moguće, ja sam vidio, a najbolje vidimo na primjeru drugih ljudi, ja sam vidio na primjeru te i te osobe, da je ta osoba to ostvarila, pa onda mogu i ja. Znači, budite otvoreni za bilo kakve promene, za sve ono što želite da privučete u svoj život. Pravilo 17 sekundi se bazira na tome da je potrebno 17 sekundi intenzivno razmišljati, vizualizirati, da je prisutno upravo ono što vi želite u svom životu da imate. Dovoljno je 17 sekundi da vibriramo na taj način, da imamo nešto što želimo i mi ćemo veoma brzo privući to što želimo u svoj život. Sad, teško je da mi 17 sekundi vizualiziramo da imamo nešto, a sebi kažemo to je teško da ostvarim. Kako ja sebe mogu da lažem 17 sekundi i veoma brzo da dođem do tih 17 sekundi, a u stvari znam da to nije možda moguće, da mi treba dosta vremena, da možda ne zavisi od mene. Zato postoji pravilo 68 sekundi. Kada prvih 17 sekundi razmišljate o nečemu što je dobro za vas, što ste uspjeli. Ako ste, uspjeli nešto da ostvarite u životu i ponosni ste na to, ukoliko imate neke divne trenutke koji se sećate i kojima se vraćate, 17 sekundi razmišljajte o tome, a nakon toga probajte da privučete, pošto već imate iskustvo da ste nešto privukli u životu, da vam se nešto lepo ostvarilo, znači može još nešto mnogo lepše može da vam se ostvari. Nakon toga vizualizirajte, odnosno imate osjećaj kao da je to što želite već prisutno, da vam se već dešava do tih 68 sekundi. I to je to. Vi možete svakog jutra koristiti ovu tehniku 17 sekundi, odnosno 68 sekundi, i verujte mi, doživjet ćete fantastičnu promenu. Vaše želje će se ostvariti i ostvarit ćete svoje ciljeve o kojima ste maštali godinama, ali ono što je bitno u cijeloj ovoj priči jeste da vi morate vaše želje da otpustite. Znači, vi morate da budete otvoreni, da vam se nešto novo desi, da ste vi otvoreni i da znate da je to moguće da vam se desi, da vizualizirate, ali otpustite vaše želje. Odnosno, kažite, ok, ako se to desi, desi se. Ako se ne desi, ja sam srećan, i ako se to ne bude desilo, ja sam srećan zato što mogu da živim i bez toga. I tad će se nekom magijom vaša želja ostvariti. Pozdravljam vas puno, vidimo se uskoro. Ćao!